Evo, moram da kažem da danas ovde u Gornjem Milanovcu, trenutno i za koji sat u Čačku, ćemo deliti takođe ključeve od stanova pripadnicima Vojske Srbije, aktivnim i penzionisanim. Danas smo podelili 47 ključeva u Milanovcu i to je samo deo, još neki 24 stanova će biti deljeno u narednom periodu i time praktično dovodimo se samo da oko 30 porodica ostaje, da kažem, u problemu, uslovno rečeno, ali nadam se da će i oni naći način da u saradnji s ministarstvom reše svoje stambeno pitanje i da konačno kažemo da u Gornjem Milanovcu više nemamo pripadnike Vojske Srbije koji nemaju rešeno stambeno pitanje. Nastavljamo sa stanogradnjom. Rekli smo da nam je jedna od najvažnijih stavki u reformi standard pripadnika vojske, sadašnjih i bivših. I mislim da je ova godina jedna od rekordnih godina, imajući u vidu da planiramo do kraja godine da rešimo oko 2000 stambenih pitanja, bilo putem dodele stanova, bilo putem kredita. I to je zasigurno rekordna godina u više decenija unazad. U Čačku imamo 21 stambeni prostor koji se uručuje ovih dana. Danas smo uručili ključeva 9 stanova. Vrlo brzo će ići i ostalih 12 stanova i smatramo da je ovo zaista veliki uspeh i da dugi niz godina ovoliko stanova nije podeljeno na prostoru Gornje Milanovca i Čačka. Ostaje nam otprilike oko 40 porodica koje treba da se zbrinu. Podsećam da Ministarstvo odbrane ima mogućnost da subvencioniše i kredite za mlađe oficire, a takođe za penzionere da dobiju bespovratne kredite, tako da sam ubeđen da ćemo vrlo brzo rešiti apsolutno sva stambena pitanja i time rešiti i ovaj deo Srbije po pitanju nezbrinutih vojnih lica. Ono što je značajno da kažem, vojne lice danas u Srbiji imaju prosečno veću platu nego što je prosek. Gde dođu vojna lica, tu treba da se napravi jedna mikroklima koja jača lokalnu ekonomiju i to je takođe izuzetno važno, verujem, kako za Čačak, tako i za Milanovac. Evo, želim da danas u Čačku, koji nije ništa dalje od aerodroma Morava Kragujevaca, kažem da radimo zaista u roku, kao što smo rekli, i da će aerodrom Morava vrlo brzo biti stavljen u funkciju civilnih letova. Ono što je bitno reći, to je, taj aerodrom nije samo aerodrom svakako Kraljeva i Čačka, to ovom aerodromu po studiji koja je urađena gravitira oko 2 miliona građana Srbije. Veliki broj takođe ljudi koji žive u inostranstvu, odnosno naše dijaspore, gravitira ovom delu Srbije i verujemo da ćemo već u sledeće godine od proleća imati i prve redovne linije koje će omogućiti da taj aerodrom funkcioniše i da ima ekonomsku opravdanost. Podsećam da taj aerodrom ostaje u vlasništvu Vojske Srbije i Ministarstva odbrane i da je taj aerodrom neophodan za bezbednost ove države, a svakako upošljavanje i u civilne svrhe omogućuje da donese i radna mesta s jedne strane i s druge strane da se taj aerodrom održava na jedan mnogo kvalitetniji nivo bez da to košta Ministarstvo odbrane. Moram da kažem da smo mi u velikom broju gradova širom Srbije i u Čačku pristupili razmeni vojne nepokretnosti koje nemaju perspektivu za nekretnine, pre svega misleći na stanove, ali i za novac u pojedinim gradovima i pojedinim opštinama. I želim da naglasim da ja upravo i u Gornjem Milanovcu i u Čačku smo našli rešenja sa lokalnom samoupravom i sa građanskom direkcijom Srbije, koja nam je omogućila da zamenimo određene kvadrate sa Beogradom gde smo dodelili kasarnu 4. juli. To je jedan modalitet koji želimo da rešavamo. Najviše bih volio, iskreno da vam kažem, kad bi mogli da taj novac pretočimo u savremeno naoružanje, vojnu opremu i modernizaciju vojske. Međutim, nasleđe koje imamo dugi niz godina je takvo da moramo pre svega da mislimo o ljudima i o njihovom standardu i mislim da se na ovaj način praktično odužujemo za nešto što je napravljeno pre, ako ste čuli malo pre, 18 i više godina. To je obaveza preuzeta i moja želja da ove godine završimo sa nekih 2000 rešenih stambenih pitanja, bilo putem dodele stanova, dodele subvencionisanih kredita ili dodele bespovratnih kredita penzionerima. Nalazimo se u fabrici Sloboda, gde smo imali priliku da pustimo u rad novu najsavremeniju mašinu, koja košta oko pola miliona eura, a već od uštede koja pravi je godišnje oko 18 miliona. Nadamo se da uz poslove koje će doraditi će praktično donositi više milionsku uštedu fabrici Sloboda. Fabrika Sloboda se nalazi u ekspanziji. Na nesreću, kao što znate, imali smo vanredni događaj ovde koji nas je omeo u tome da napravimo jednu od najboljih godina u poslednjih 2,5 decenije, ali kako god, želim da naglasim da ova fabrika u poslednje 4 godine
ima povećanje u izvozu od oko 65%, a povećanje u primanjima radnika je gotovo 90% i nešto više, što ukazuje da ova fabrika zaista napreduje i da ima svetlu budućnost. Moje duboko ubeđenje je da uz modernizaciju naše obrambene industrije Srbija će povećati naš izvoz i smanjiti spoljnotrgovinski deficit, a verujem da sledeća godina može biti godina koju ćemo pamtiti unazad 30 godina, jer imamo sada u najavi već ozbiljno ugovaranja ne samo za fabriku Sloboda, već i za druge fabrike koje će omogućiti da se uposle. Znači, svakako da je kao prvo svetska ekonomska kriza, a zatim događaji u zemljama Severne Afrike su uticali na to da dođe generalno do smanjenja potražnje naoružanja vojne opreme. Činjenica je da su operacije ratne koje su bile na tom prostoru nekako delovale kao da je neophodno oružje, ali moram da kažem da postoje mere Ujedinjenih nacija gde se zabranjuje izvoz u te zemlje i mi praktično naravno da nismo izvozili. Očekujemo stabilizaciju tog tržišta i očekujemo da već od kraja ove godine posetimo te zemlje i pre svega Libiju, a verujem da ćemo sledeće godine obnoviti i našu trgovinsku razmenu i verujem da Srbija, pored želje naravno da plasira svoje proizvode, želimo da se vratimo na tržište sa dogovorom koji smo napravili vezano za vojnu bolnicu, a mislimo da možemo da nastavimo i sa školovanjem libijskih studenata i kadeta u Beogradu, što je njihov veliki interes, jer i ta zemlja vapi za školovanim kadrom.